Naši naredni gosti, profesori, dr. Miljko Risić, kardiohirurg, Institut za kardiovaskularne bolesti, Dedinje, dobro jutro, dobrodošli. Profesor dr. Goran Belović, Medicinski fakultet, Univerzitet u Beogradu, doktore, dobro jutro, dobrodošli. Evo, profesor Risić, vi ste pre nedelju dana u svim medijima govorili da je izvršena u Srbiji prva obdukcija umrlih od koronavirusa, da oko toga je bilo nekih nedoumica i da Svetska zdravstvena organizacija zabranila obdukciju jer je to zarazna bolest, ali da je to izvršeno u Srbiji i da su lekari bili šokirani s onim što su našli, da su ljudi ostali bez pluća, bez organa, da je korona sve pojela i mi smo tek sada bili u situaciji da se suočimo sa razornošću korone. Međutim, Ministarstva zdravlja, da se ne bi Svetska zdravstvena organizacija naljutila, rekli su da to nije rađeno. Mi ćemo snimak objaviti za jedan sat, tehnički nismo još u stanju da prebacimo u kompjuteru, znači bit će i snimak, ali kako je došlo do toga? Pa evo, moje namere bilo je stvarno dobronamerno da upozori našu javnost. Šta je korona? Znači, nije to moja samo izjava, nego to slušamo svaki dan od kriznog štaba, doktore koji tamo učestvuju u donošenju nekih odluka koje veoma poštujem i cenim, znam ih i stvarno su kompetentni da daju neke izjave što se tiče težine bolesti koja je sada veoma, veoma ozbiljna i izgleda da je virus mutirao, ali i to je logično, pošto ta klinička slika ovog obolenja koje je izazvao koronavirus i uzroke ove epidemije nije bila tako drastična kao što je to bilo u početku pre 3 meseca. Nije, da si mislio da je to obični sezonski grip, da posledice neće biti katastrofa, da će to trajati mesec, dva, da ćemo mi to zaboraviti kao i ove ranije gripove, kao da nisu bile. Ali sada saznajemo da to nije samo respiratorni infekcija, nego neka smrtnost od ovoga virusa bila oko 2%. To je mnogo manje nego što je u Evropi, u Americi i ovim zemljama koji tu prednjače u broju bolesti. Čak je manje nego što je bila smrtnost od sezonskih gripova ranije godine. To ne može da se poredi. Da vam kažem, evo, bilo je tu dosta pandemija koja je zahvatila ceo svet i Srbiju od kuge, koja je bila katastrofalna. Znači, ona je imala, ta bolest je u 14. veku, nije to tako daleko bilo, pre 500 godina, smrtnost je bila 50 miliona ljudi je umrlo od ove bolesti. Međutim, mi sada imamo podatak da je 600.000... Toko je umrlo i od španske grotice, od pegavog tifusa u Prvom svetskom ratu. Bilo je takvih epidemija. Ali mi sada, po zvaničnim izvestima Svetske zdravstvene organizacije, mi imamo smrtnost od ovog virusa samo, po znacima navoda, 600.000. 600.000 umrlih u celom svijetu, a u Srbiji 2%. Mislim, to su stvarno dobri pokazatelji što se tiče naše zdravstva. Ipak su tu preduzete mere, ne možete vi da sada zaustavite bolest nekim dekretom. I naravno, i sada se po ovim društvenim mrežama svako ima pravo da kritikuje, da... Naravno, ljudi koji nisu lekari, koji o tome čitaju kao o estradi, svi smo postali stručnjaci za koronu, za medicinu. Svako ima pravo i to je dokaz demokratije ove naše države. Svako može da kaže svoje, ali nema odgovornosti u tome stvar. Kome je profesija to, ko je profesor i za neznalicu. Čak neznalica sa više autoriteta govori od profesionalnih lekara. Ali u ovom slučaju u Srbiji, znači, Medicinski fakultet organizovao tribinu o ovoj epidemiji, o virusu. On je održan 11. maja, to je online tribina, na zvaničnom serveru Medicinskog fakulteta. To mogu svaki građanin da uđe i trebalo bi da uđe da vidi kako nastaje virus, koje su posljedice, kakva je terapija i ove obdukcije on nalaze, koja je profesorka SOPTA sa medicine, sa patologije. Tad su saopšteni rezultati. To je stvarno zvanično na sajtu Medicinskog fakulteta objavljeno da je rađeno 17 obdukcija i rezultati. E sad, a zašto Svetska zdravstvena organizacija zabranjuje obdukciju? Ne, ne zabranjuje, ne. Znači, klasične obdukcije radi se po nekim standardima, principima, kako i tako dalje. Svetska organizacija nije zabranila obdukcije pacijenata koji su umrli od ovog virusa,
ona je samo postavila nove standardne, nove preporuke kako raditi da se ne bi osobe koje radi zarazilo. Ali, doktore, mi to sada prvi put čujemo. Mi ovih dana čujemo sa svih strana da je strogo zabranjeno i da su se tu rodile teorije zavere. Ne, strogo zabranjeno je za taj standardni način obdukcije. Znači, sada se rade obdukcije po modifikovanim preporukama koje je dala Svetska zdravstvena organizacija. Možda to za naše gledalce baš nije prijatelj, tu lobanja ne može da se otvara. Znači, mi smo u tim standardnim procedurama obdukcija otvarali lobanju. Sve organe smo pregledali, da kažem, iz organizma tog preminule osobe, secirali, slali na te patohistološke, mikroskopske preglede. E sad, to nije dozvoljen taj način obdukcije. A dozvoljena je autopsija punkcijom organa, jetre, slezine i drugih koje, naravno... Obdukcijom se otkrivaju stvari koje ne mogu da se vide skenerom, ultrazvukom, rengenom. I tamo se vidi da nestaju pluća i tamo se vidi koliko je korona razorna. Međutim, obdukcija je tek pokazala šta je korona. Obdukcija je kao metoda stvarno neprikosnovena, neka završena metoda u istoriji bolesti tog pacijenta koji je preminuo, da se stvarno utvrdi da li je on završio letalno, da li su bile dobre metode lečenja i izveštaj obdukcije nalaze stvarno jedan pečat na istoriju bolesti tog pacijenta. Tako da obdukcija je stvarno jedna metoda koja nama daje potvrdu da li je lečenje bilo dobro, nije bilo dobro. Znači, tu jedino sa sigurnošću može utvrditi zapravo razlog zbog čega je neko izgubio život. Izvinite, razlog? Razlog zbog čega je neko izgubio život. Da li je to jedini način da se utvrdi kada se... Evo, imamo situaciju, nažalost, velika tragedija, trudnica koja je preminula, radeći se obdukcije, jer je ona imala tri negativna testa na koronavirus, a sve simptome koronavirusa je imala. Juče saopštavno će se raditi obdukcija upravo sa razlogom da se utvrdi koji je razlog zbog toga što je, nažalost. Pa svi pacijenti koji, nažalost, završe letalno, ne obdukuje se. Znači, obdukcije su predviđene za slučajeve gde ima nekih nejasnoća u načinu lečenja koje je bio, jeli, pre ovog, nažalost, finalnog ishoda koji se završio letalno. I to je nama potvrda da li je lečenje bilo ispravno, da možda nešto nije otkriveno za vreme života tog pacijenta, pa da se u budućnosti nije to urađeno zbog nekog lošeg pristupa tom pacijentu. Ali ne možete vidjeti da neku bolest za koju pacijent nije znao, koji nima nikakve simptome, a ona je uticala recimo na finalni letalni ishod, obdukcija je tu da pokaže da li je to razlog stvarno koji je doprinio letalnom ishodu ili postoji neki drugi razlog ili neki propust u lečenju. Evo, strašujući izvešće iz Niša, korona zavila Niš u crno, respirator ih nije spasao, muž preminuo je porodilje, za nekoliko sati izgubio sam sve i bebu i ljubav svog života, Sašina supruga Aleksandra preminuo je nedugo posle svog tek rođenog sina, koga lekari nisu uspeli da spasu, nemam više ništa i ja sam pozitivan na koronu, rekao Saša Zdravković. Profesor Belović, to su strašne scene i sad, da li je dozvoljno raditi obdukciju ili ne? Mi smo i sa vama govorili upravo, ako se ne varam, prošle nedelje, gde jesmo definisali da je u tom trenutku, ono što smo znali, Svetska zdravstvena zabranila obdukciju ljudi koji su preminuli od koronavirusa. Dakle, sad postoji ipak metod kako se može raditi utvrđivanje. To ste znali. Pa radili su u Italiji to. Znači, u Italiji rađeno. Znači, zašto se mi pravdamo Svetskoj zdravstvenoj organizaciji ako je već rađeno u Italiji u mnogih zemlji? Pa bez obdukcije se ne može, medicina ne može bez obdukcije. Ne može ništa. Ali se radi pod posebnim uslovima. Obdukcija je najpoznanija metoda utvrđivanja uzroka smrti. Neprikosnovena. Ali, profesor Belović, u početku ti si bio crna ovca, bi si bio peta o koga su hteli, koji je prvi za kukurika, hteli su da ga bace u čorbu, supu, jer si govorio da je to, da je korona opasna bolest protiv koje treba se boriti svim sredstvima i vanrednim stanjem. Ljudi tad nisu to shvatali, govorili su, ma to je obični grip, ma to je neka prevara, korona ne postoji. Često su tebe stavili na stup srama. Kako si ti to podneo?
Evo sada sve traže šta si ti govorio tokom ovih meseci i šta se od toga pokazao kao istinito. Prvi i jedini list u Srbiji koji je od mene zatražio ekskluzivni intervju je Mađar So. Mađar So? Jeste. I to je veliki kompliment za mene. Izuzetno veliki kompliment. I u tom intervju ja sam objasnio sve. Tako, to je dostupno na YouTube-u i može se pročitati na sajtu Mađar Soa. Onda si došao ovde u ovoj emisiju i rekao da treba vanredno stanje. Onda su svi to počeli da citirati. Mađar Soa je prvi list, a Happy je prva televizija. Šta se pokazao u praksi istinitim od onoga što si ti nagoveštavao, iako si bio tad zlosutni prorok? Pokazuje se da je u pitanju biološki rat. Biološki rat je u pitanju da li je sa prirodom ili sa ljudskim umom. Moj stav je da je sa ljudskim umom. Ja sam u velikoj manjini, ali baš me briga zbog toga i dalje smatram da je to to. A ko je biološki protiv koga zaratio? Da li Kina protiv Amerike ili Amerika protiv Kine, protiv čovečanstva? Svi optužuju jedni druge. Trump govori, to je kineski virus, evo, traži Trump od nas, iako je Trump Srbin, oterajte Kineze iz Srbije. Ko je na koga bacio virus koji je jači i od Tomahawka i od atomske bombe? Da li je to onaj ko će imati prvu vakcinu u istoriji čovečanstva? Ja očekujem da će odgovor dati CIA i FBI. Oni rade sad intenzivno na tome, zato što Amerika nosi četvrtinu celokupnog opterećenja ove pandemije u svetu. U pogledu broja mrtvih i broja obolelih. Četvrtinu ukupnog broja nosi Amerika. Znači, to se može nazvati i napadom na Ameriku. Je ovo napad na Ameriku ili na Kinu ili na Evropu? Uslovno rečeno, jeste. Jer ona trpi najveći, kad vidite, relativne pokazatelje, onda je, kad se uporedi Kina i Amerika, to je kao nebo i zemlja po slicama. Kako su, evo već Kina uspeva da se izvuče iz korone. Da, iz toga CIA i FBI rade vrlo intenzivno i mislim da će uskoro i dati odgovore. Slično je onome što ja govorim. A ako je to uslovno rečeno istine, ako možemo gledati sa te strane, da li su tačne neki nagoveštaji koje imamo i čitamo da nije ovde isti virus kao što je u Italiji, da je on mutirao, da se on promenio, da on drugačije deluje, da se nešto menja? Čak i kod nas nije isti virus kao što je bio u martu, u aprilu. Opet govorimo sve špekulacije koje propagiraju mediji. Dakle, to nisu rekli. Nobelovci govore, to se više ne zna šta je od toga istina. Svetska zdravstvena organizacija jedno govori pre podne, jedno posle podne. U svakoj epidemiji virus se neprekidno menja, jer on ulazi iz ćelije u ćeliju, iz jednog čoveka u drugi, pri tome se neprekidno menja. Virus je monstrum. To je monstrum. To nije organizam, to je monstrum. Ali imali smo mi na ivici života kroz istoriju i viruse koje smo preživeli. Naučili smo da živimo s virusima, čak i onaj darvinizam, ko živ, ko mrtav. Mnoge zemlje su pustile da se dobar deo stanovništva zarazi, računa da imaju antitela, imunitet, da kad ne postoji vakcina, da ćemo na taj način da se suprotstavimo virusu. Međutim, evo vidimo, čak i u Srbiji ljudi dva puta obolevaju od korone i čak i ovaj drugi udar jači od ovog prvog. Znači, ne postoje antitela ni dva meseca, ne 18 meseca. Postoje, ali protiv očigledno različitih tipova virusa, koji se toliko promene da jedna antitela nisu dovoljna i nisu adekvatna za drugi tip virusa. Ali ako dobijemo vakcinu, ko zna zašto će biti ta vakcina? Da li će biti za taj novi talas virusa? To je odlično pitanje. A u pitanju su milijarde koje se ulažu. To je jedna od najrizičnijih operacija finansijskih u farmakoindustriji. Možete sve pare da izgubite. Sve. Što ste uložili. Šta nas uči, prosim? Izvolite, naravno. Što se tiče težine bolesti i virusa, da li je mutirao? Verovatno da je mutirao. Evo ja kažem, komuniciram sa kolegama koji su veoma kompetentni na nekim sa svojim iskustvima i tako dalje. Dobili su neko svoje pravo mesto i priznanje u ovom društvu koje leče ove pacijente i koji imaju iskustva na osnovu 4 meseca lečenja pacijenata, otprilike toliko traje ta epidemija u Srbiji. Oni izjavljuju, da kažem,
stvarno neću navoditi njihove imena, da je virus mutirao, da je sada klinička slika mnogo teža nego što je bilo na početku ove epidemije. Neuporedivo jače, da ljudi mnogo stradaju. Ušao u svaku porodicu, u svaku radnu organizaciju, evo kod nas na televiziji, bio na druge televizije. Mi sad znamo ljude i koji su oboljeli, koji su zaraženi i koji stradaju. I znamo one koji su takođe pozitivni, a koji apsolutno nemaju nikakav simptom. Ali znamo i negativne koji su završili sa dva negativna testa na respiratorima i koji su izgubili život. Spominje profesora Peleniša, koji je stvarno jedno najkompetentnije ime u infektologiji i tako dalje, koji odmah na početku epidemije izjavio, treba će nam godinu dana da na osnovu iskustva koje stečemo iz ove pandemije donesemo neke zaključke za budućnost ako se taj virus ponovo bude pojavio. Ali evo, Institut Dedin je se našao na udaru korone i ti ljudi su imali testove koji su bili negativni, ali to je prošlo i vi ste se, zahvaljujući naporu celog instituta, suprotstavili to i stavili to pod kontrolu. Pa ne, moram da kažem za Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, da stvarno ako negde postoje mere zaštite koje su dovedene do savršenstva sa crvenim zonama, zelenim zonama, znači zona koja je predviđena za eventualno potencijalne uzročnike i ulaska infekcije na Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Da je sve to stvarno do maksima ispoštovano i više od toga što je preporučeno. Na Dedinju, ja ne znam da li postoji neka zdravstvena ustanova ili neka druga ustanova da je sve svoje zaposlene testirala. I to ne jedan put, nego i po dva. Ali vi testirate i sve koji dođu za srčane bolesti. Testiranje nije način da vi sprečite ulazak infekcije. Možda smo mi svi danas negativni, a posle tri dana možda budemo pozitivni. Evo, mi, Katarina, ja imamo od juče negativan test. Negativan, da. Iako se osjećamo pozitivno, ali to nikakva garancija. Ali moram da vas pitam nešto. Evo, zaista, stvarno postoje uznemiravajuće s tim da ovo već dugo traje. Ljudi se informišu, dobijaju informacije i negde shodno tim informacijama pokušavaju da da kažemo, regulišu svoj život koji se promenio de facto od marta. Ali opet naslovi koji sada, evo, još jedna rizična grupa opasnosti, novi talas epidemije više pogađa trudnice. Kako je to vest? I šta to znači više pogađa trudnice? Kažu, oprez savjetuje se trudnicama da je najbolje da dok epidemija traje, klone svih kontakta sa drugim ljudima. Ko može da stane iza ovoga? Ali imamo prvo pozitivne vesti da, evo, porodila se trudnica, dete, zdravo, majka, zdravo. Ne, naravno, zbog ove situacije nemile koja se dogodila. Međutim, videli smo dva tragična slučaja i sad je potpuno različito mišljenje. Šta to sad? Je li to nešto govori o virusu ili govori o našim bombastičnim naslovima? Profesor Belić, kako mi to da shvatimo sve? I lekari čitaju naslovne strane. Kada je epidemija u toku, trudnice su osetljiva kategorija stanovništva. Osetljiva kategorija stanovništva, one su, to je drugo stanje. Drugo stanje, to nije prvo, to je drugo stanje. Znači one su podložne su, više su podložne nego isto tako hronični bolesnici. I treba da se čuvaju od raznih bolesti, epidemija, gripa. Siromašni i drugi. I znači da mere u odnosu na njih moraju biti mnogo strožije. To znači da one moraju da smanje broj kontakata na minimum minimuma sa ljudima u kojima je mogućna inficiranje. Na minimum minimuma. Njima nikakve posete nisu potrebne u kući. Moram vas da pitam, šta vi mislite o vakcinama koje se najavljuju do kraja godine? Pa ja sam više puta rekao... Evo, te Oxfordska, te biće proizvedena u Rusiji. Te Rusi su ovladali sa dve, tri vakcine. Te Kinezi, Amerikanci, te Gates je već na domak eksploatacije vakcine, onda govorimo da on najdalje od vakcine. Više ne znamo šta je od toga isto. Pa u toku je velika trka. Sad da će Srbi biti prvi vakcinisan. Evo vidimo da li kineskom, da li ruskom vakcinom najavljuje se dolazak specijalista iz Moskve, Pekinga. Mi smo u središtu jednog paradoksa. Taj paradoks je velika trka da se što pre napravi vakcina, a druga strana tog paradoksa je da je to rizična, invazivna medicinska metoda. I zato se normalno na proizvodnji vakcina radi 5 do 10 godina. Mora da se prvo na najmanjoj grupi nekoliko desetina, pa onda drugi stadion nekoliko stotina, treći stadion nekoliko hiljada ljudi.
mora da se vakciniše, da se ispitaju i bezbednost i efikasnost. A najavljuju se, te će biti jesenas vakcina. I da će biti za sve, i za bogate i siromašne, neće biti cene. Šta sada to znači? I za siromahe. Neće biti i za bogate i za siromašne. To nikad nije bilo. Siromašni nikad nisu dobijali. Ali znate kako, vakcina donosi neke svoje komplikacije. Ali uporedite te komplikacije koji su dobili vakcinu, oni su neuporedivo manjih razmera nego komplikacije kada oboli čovek od te bolesti. Ne, ne, doktore, samo da ne dođe do zabune. Niko u ovom trenutku ne govori da li treba inače se vakcinisati, ne govorimo o problemu vakcinaši i antivakcinaši. Govorimo konkretno o vakcini koja se radi 5 meseci, koja 23 zemlje u ovom trenutku rade na istraživanju vakcine za COVID. U ovom trenutku 23 zemlje rade. Sada koliko laboratorija ima, to ne znamo. Kompetentni naši infektiolozi, profesori koji imaju specijalizaciju za infektivne medicine, oni smatraju da bi se jedna vakcina primenila u svetu. Nije to tako brzo ni lako. Obično taj neki period traje čak godinu do godine i po dana. Ali nauka napreduje. Moguće je da će ovde vakcina biti napravljena za mesec dana ili dva ili tri. Šta to znači, doktore? Jel vi kao stručnjak biste rekli to? Ja poštujem preporuke Svetske zdravstvene organizacije. Evo imamo izjavu, samo da je nađem. Pred usvajanjima onda su počeli neželjeni efekti. Evo vidimo. Onda da šta, neželjeni efekti su recimo lokalni. Kad se da injekcija neko crvenilo. Ima sad nekih promjena u smislu oštećenja centralnog nervnog sistema, ali u redu, ne možete to da izbjegnete. To su obično blaže neke promjene. Nego što je kod. Poredite sa procentom obolelih komplikacijama i pacijenti od toga završavaju letalno, pa onda sad nađete neku granicu. Ne možemo reći nemojte se vakcinisati, a onda posljedice ne vakcinacije mogu da budu fatalne. Da, evo direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, izjavio je juče da bi prve vakcine protiv COVID-19 možda mogle da budu na tržištu do kraja ove godine. Međutim, to ne znači da će biti dovoljna količina vakcina za sve. Ako pođe kako bi trebalo, očekujemo širu vakcinaciju tek polovinom sledeće godine, a u ovom trenutku bi se u prvoj turi vakcinisali zdravstveni radnici i ostale profesije koje su najugroženije. Pa to je ono što ja govorim. Znači, posle, kad se utvrdi efikasnost i bezbednost, sledi proizvodnja. Proizvodnja. Ta proizvodnja je vrlo osetljiva kategorija. Neće biti vakcine za sve. Prvo će dobiti bogati. Dakle, radimo eksperiment na bogatima, to nam kažete. Bogati zemlje i bogati u okviru tih zemalja. E sad, da li će biti jedna vakcina za sve ili će svaka zemlja praviti svoje vakcine. Ko će da prizna? Evo vidimo veliko nepoverenje u Svetsku zdravstvenu organizaciju koja je ranije propisivala protokole za lečenje raka, srčanih oboljenja, korone. Sad više niko ne veruje Svetskoj zdravstvenoj organizaciji jer je dala kontradiktorne izjave, a pogotovo ko je finansijer. Evo vidimo, Trump je besan na Svetsku zdravstvenu organizaciju da pomaže Kinezima i da neće da je finansira, a onda je Gates glavni finansijer. Pošto je velika trka, onda ima 150 bolida. 150 bolida Formula 1 vozi. I realno je pretpostaviti da će ih biti možda desetak koji će prvi doći na tržište. A taj ko prvi, devojci, njemu devojka. A ta devojka su bilioni dolara. Bilioni dolara. Da, jer uvek se na nesrećama zarađiva. Može savjet, evo, za kraj, u ovom trenutku? Šta biste poručili našim gledalcima? Poručio bih im da je u toku rat i da imaju poverenja u prirodu. Da imaju poverenja u prirodu. Priroda, u prirodu. Po mom mišljenju, priroda će to rešiti. Evo imamo snima konačno obdukcije koje to je profesor... izjave. Tri minut koji ukazuje... Hajde da pogledamo zajedno, pa ćemo prokomentarisati. Da. Sljedeće predavanje održat će profesorka doktorka Jelena Sopta sa katedre za patologiju. Naziv teme je morfološki substrat COVID-19 infekcije. Kada govorimo o našim iskustvima i uopšte svetskim iskustvima
Ona su zasnovane na autopsijskoj kazuistici. U ovih meseci i po dana mi smo imali 17 pacijenata čija je klinička slika bila visoko suspektna na potencijalnu infekciju SARS-CoV-2 virusom. Tako da ja ću u stvari od tih 17 prezentovati tri slučaja jer je njihova histologija završena. Mi smo radili takozvane modifikovane autopsije koje nisu podrazumevale otvaranje lobanje, odnosno kalvarije, zbog to velike opasnosti koštane prašine za disajne organe i poštovali smo sve kriterijume Svetske zdravstvene organizacije. Ove tri autopsije je radila profesorka Terzić, docent Dunđerović i ja. Ja se njima zahvaljujem što su mi ustupili svoje mikrofotografije. Evo, čuli smo ovu izjavu. Ova doktorka, da li se oglasila posle svega? Da li je dala... Znači ovih kako, napada, to nije stvarno zvanični ovaj server medicinskog fakulteta u Beogradu, to je bilo 11. maja. Znači, niko se temo nije sa fakulteta oglasio da kaže da demantuje eventualno što je ove, da kažem, zaključke sa te konferencije. A mislim i da ne vidim samo zašto se tolika buka digla oko svega toga. A da li postoji strah od Svetske zdravstvene organizacije i njenih preporuka u Srbiji? Da, oni nema mogu. Pa ne, mi u principu moramo da poštujemo sve preporuke Svetske zdravstvene organizacije. Uvijek smo mi najpametniji, uvijek ima neke primjedbe. To je ta demokratija u Srbiji koja stvarno nema granice, ali ona je često štetna. Mislim, za sada mi moramo raditi po preporukama Svetske organizacije za sve bolesti i primjenjivati metode koje ona preporučuje. Ovdje što se tiče obdukcija, nisu dozvoljene obdukcije na taj standard, na klasičan nalist, nego modifikovan. I mislim da te obdukcije, kao što su pokazale po izveštaju profesorke Sopte sa Medicinskog fakulteta u Beogradu sa patologije, pokazati stvarno težinu i ovih 17 pacijenata koji po ovom izveštaju su rađene, su pokazale stvarno jednu enormnu destrukciju tkiva. I to je preporuka za mlade koja ne može da bude... Štetno, čuvajte se, možda dođete... Šta su oni našli kad su... A doktore, da li ste vi videli te rezultate? Da li ste vi bili u direktnom kontaktu? Ja sam samo preneo, da kažem, nije moje, nisam ja kompetentno gledam tu patohistologiju na mikroskopima. To su profesori sa patologije koji su veoma kompetentni i naša patologija u svetu, ta obdukcija je veoma, veoma cenjena. Zemlje... Mi ste samo čitali izveštaj, je li tako? U svetu baš ne obdukuju, da kažem, u tolikom broju pacijenata kao što mi. Iz tih razloga, mislim, treba da poštujemo ove zaključke sa ove konferencije koje je organizovana za ovaj, nažalost, katastrofalni virus. I ja preporučujem gledalcima da pogledaju celu tu sesiju koja traje 2 sata i 20 minuta i tu će dobiti veoma korisne informacije. To i dalje postoji na internetu? I dalje postoji. To nikad medicinski fakultet nije demantovao. Znači... Profesor Belović, nije to samo u Srbiji vršeno. Pomenuo ste i Italiju, rade i drugi. Radili su, naravno, ali ne svi. I drugo, znate, imate razliku između autopsija na sudskoj medicini i na patologiji. Sudska medicina radi da je sumnja na nasilnu smrt, neprirodno. A na patologiji rade... Traži se pravi problem bolesti. Podobno su pacijenti i tako da je prirodna smrt. Doktori, hvala vam najveće. Hvala vam.